informacijske tehnike i magistra telekomunikacije i informatike, inicijator sam i organizator sabora univerzitetskih profesora, u okviru kojeg ste svedoci brojnih izlaganja naših cijenjenih profesora i doktora nauka koja se odvijaju svakog petka u prostorijama Ćirilice. Čast nam je što je ovdje sa nama doktorka Biljana Đorović. Doktorka Biljana Đorović je diplomirala žurnalistiku na Fakultetu političkih nauka, postdiplomske studije iz oblasti sociologije, kulture i kulturne politike. Završila je na istom fakultetu branivši magistarsku tezu Kulturološka aktuelnost anti-utopijske vizije, a zvanje doktora nauka stekla je odbranom doktorske disertacije Mediji kao kulturološki fenomen od Marshalla McLuhana do Paula Virilija, kao na Fakultetu dramskih umjetnosti u Beogradu pod mentorstvom profesora doktora Divne Vuksanović. Bavi se istraživanjem u oblasti medija, kulture i novog globalnog poretka koji se najvećim delom realizuje u formi inforata kao komponente mrežno-centričnih ratova. Urednik je rubrike dokumentarnog programa u Radio Beogradu 2, član je redakcija nedeljnika Pečat i magazina Geopolitika, internet portala Facebook Reporter, izbilja specijalizuje za politička i društvena pitanja, geopolitička, medijska i strateška istraživanja. Jedan je od pokretača prvog nezavisnog interneta radija u Srbiji, Snaga naroda, na kome je uređivala i vodila emisiju Inforatnici, kojom je pokrenula inforatničku borbu u Srbiji na internetu. Dr. Đorović je član predsjedništva Svesrpskog slovenskog pokreta, jedan osnivač udruženja građana za umjetnost, kulturu, medije i društvena pitanja, Mladi Grašak, iz Beograda, počasni predsjednik udruženja Srpski centar ekologije, član ekološkog pokreta Družina Hrasta, koji okuplja čuvare prirode, umjetnike života i duhovne tragaoce na zadatku očuvanja izvorne prirodne planete Zemlje. Ambasador je Dobrje Vorlje, ekološkog pokreta Novog Sada i član zajednice Dobročini čuvari nasljeđa, nastale iz ljubavi i preke potrebe da se u današnjem tegovnom vremenu prepoznamo, okupimo, osnažimo i zajednički delamo u cilju opstanka, oporavka i povratka životu i njegovom iskonskom smislu i svetu kao mestu našeg duhovnog užašća. Dr. Đorović je autor mnogobrojnih knjiga, članaka, intervjua, studija i više naučnih radova publikovanih u naučnim časopisima i tematskim zbornicima. Dr. Đorović je dobitnica nagrade za novinarstvo časopisa Zbilja za 2018. godinu za izvanredan informatički doprinos u istraživanju novog globalnog poretka. Dr. Biljana Đorović izlagaće na temu Klaus Schwab i veliko resetovanje. Što se danas može komentarisati u svetu koji je potpuno izmenjen i na nepovratnom putu da promjene budu takve da ni privid onog starog sveta ne bude bilo moguće naći nigde u svetu? Kakav je ovo zapravo svijet u kojem nije moguće dokazati nesagledive istorijske posljedice nacizma ili nije moguće privoliti nekog sagledavanja stradanja dece kroz 8 godina sistematskog uništavanja života građana Novorusije ili Narodne republike Donjecka i Narodne republike Luganska? Svijet kao da razmatra naše stanje kao neku igru u kojoj budeš na nečoj strani, ignorišujući sve ljudske, društvene, istorijske norme i argumente i terajući ceo proces raspadanja dalje i dalje. Sasvim je jasno da su mnoge narode zarobile elite novog svjetskog poretka, ali strašnije je u svemu mišljenje, konformizam i bezbožje običnog čovjeka koje je zapravo najpresudnije gorivo na kojem elite voze ovaj svijet u propast. Da li je instinkt čopara jedino što je Zapad sačuvao od civilizacijskih tekovina, pa dalje u nekakvom matriksu planira da razori svaku mogućnost izlaska iz ove sada zvane ukrajinske krize? Da li se progonom umjetnika, naučnika, sportista i bezbrojnim lažima može bilo gdje stići i da li narodi moraju pružiti otpor u ovom haosu? Ali kako? U dugom nizu maltretiranja pandemijskim igrama nekome kao da je stalo da krupnim koracima i najdrskim potezima stigne do procesa koji celo svjetsko društvo vodi na dno opstanka. Pravo pitanje je ko pokreće mržnju malim evropskim narodima prema velikoj Rusiji i da li se svijet ne može otrgnuti brutalnoj agendi besmisla suprotstavljanja istoku i ne uređuje li sav ovaj haos telo novog svjetskog poretka. Samo to na telo može ignorisati neposredne i vjerojatno sljedeće u nizu teške posljedice energetske insuficijencije u, na primjer, megalopolisima i velikim gradovima, a šta će donijeti poremećaj financijskih usluga koje će u potencijalnom ratu valuta
doneti strašne slike beznađa novog sveta. Ko tako postiče narode da se guraju u prvi red nuklearnih dejstava, usput čudeći se ko će takav rat voditi? Današnje naoružanje pod imenom nuklearna trijada podrazumeva vazdušno, pomorsko, kopnenu nuklearnu sposobnost vojnih snaga i to je realnost. Ne realnost na Marsu, nego ovde pred svima nama. Usput, možda smo propustili nešto veoma čudno, da je u jednoj ne baš dobro organizovanoj državi kakva je Ukrajina, sa poznatim visokim kriminalnim potencijalom, uništeno vojnim operacijama Ruske federacije, navodno 13 biolaboratorija. Da li smo nešto propustili da vidimo? Izgleda da jesmo. Ne bi takve laboratorije bioinženjeriga bile raspoređene po obodu Rusije, setimo se zemalja u kojima se ova, pod navodnicima, nauka razvijala, na primjer Kazahstan, Gruzija i tako dalje, da neko ne planira propustiti da ranjeno zdravlje čovečanstva podsjeti što je pravi patogen. Za takvu svetsku postavku potrebno je imati urušene ekonomije, ratne konflikte da bi se ostvarile želje čuvenih bogataša i moćnika ovog sveta kojima je redizajniranje sveta, ne samo meta stvarnosti, omiljena igra. Ako ni za šta drugo, svet bi u svom opcenariju, medijima i laži civilizacijskom statusu trebao zapitati da li će moći doveka ignorisati tanku liniju opstanka i sopstvene odgovornosti u tome. Odavno nije dovoljno samo mrzeti Ruse. Nadalje, sada je po svemu sudeći tu pred nama još neka realnost, realnost sa propisima i zakonima logora pod imenom Četvrte industrijske revolucije, u kreaciji svetskih, ekonomskih, zdravstvenih i drugih foruma, koji su i sami logistika sveg planiranog haosa. Neosporno je da su svi u svemu ovom nalazimo u izuzetno teškom položaju. Iako ohrabreni rešavanjem krize u Ukrajini, balkanski prostor, a posebno srpske zemlje, su pretvorene političkim mešetarima NATO provincijencije, ekološkim predatorima, ekonomskom nelogikom hranjenja investitora u kriminalno razvraćenom društvu gde bi upliv bilo koje prijateljske sile u ovom momentu bio sa nesagledivim posledicama. Vraćamo se na početak sa pitanjem. Da li široki društveni slojevi, prenabregavajući najgore procese i još bestidnije ljude, u sopstvenom političkom društvenom životu doprinose najpresudnije razvoju najčudovišnijih sistema kao što vidimo u Ukrajini? I da li ćemo i sami videti kud plovi naš brod lakomislenog poigravanja svime što bi država kao institucija trebala biti? Dakle, ostane nam samo uska staza otpora kao ona slamka izdržljivosti koju je ovaj narod uvek dosledno uzvodila ka pobedi svih teških iskušenja. Svako danje povlađivanje bezumnim i izdajničkim postupcima ove vlasti imaće sada višestruko veće posledice. Primer za to nam je i Ukrajini, ali i u bezumnju susednih zemalja Rusije. Spomenimo na kraju da je prošao i 600. dan opstajanja naroda pred skupštinu i u primeru otpora koji nam je sada nasušna potreba. Pa dakle, u to ime hvala svima, profesorima, gostima, medijima, YouTube kanalu TV Danga i doktoru Nenadu Škonjeviću, kanalu Đorđe Kantar Kolibri, Kalimeru i Đorđu Kantaru. Hvala Srpskom kulturnom centru Ćirilica Beograd i Bratskom udruženju Srpska solidarnost i posebno pukovniku Miloradu Đošiću. Također, hvala i gospodinu Predragu Vučiniću i portalu Inat Info na podršci sa porukom. Branimo naše svete prijatelje u liku velikog ruskog pravoslavnog naroda i nadajmo se da će i drugi narodi razumeti svoje Bogom dano postavljenje. Dr. Peđorović, izvolite. Hvala. Hvala koleginici Kangradi Mihulić. Hvala vama što ste došli u druženju Ćirilica. I pred nama je jedno predavanje koje će se baviti velikim resetovanjem i Klausom Schwabom. Ovo će biti jedno od uvodnih predavanja o ovoj temi, budući da se ona mora višestruko ispitivati, zašto mi danas nemamo vremena. To zahteva jedno, svaka od tih tema kojima se treba baviti u okviru ispitivanja ove tematike zahteva jedno posebno predavanje. Ono što je sigurno, to je da smo svi svedoci i sada je ipak poprilično jasno i vidljivo da savez političkih i korporativnih elita, takozvanih i korporativnih lidera,
iskorišćava platformu koja je nastala uvođenjem pandemijskih mera i čitavog procesa pandemije u cilju sloma nacionalnih ekonomija i uvođenja onoga što se naziva veliko resetovanje. Veliko resetovanje podrazumeva promenu strukture sveta, ukidanje nacionalnih država, uvođenje jedne svetske vlade i ostale sa pripadajuće mere koje nema nikakve sumnje vode transformaciji i nestanku čoveka, što niko od ovih koji učestvuju u tom procesu više i ne krije. Zadržat ćemo se ovoga puta ne na tumačenju nastanka ovog procesa, niti svih faktora koji su u njemu uticali i organizacije koje su uticale, a naravno da su organizacije koje su nastajale kao nevladine organizacije i tako funkcionisale u tom spektru, a dakle kao alternativni model organizovanja društva. Međutim, činjenica je da je različitim mehanizmima uticaja ovaj sistem klubova, takav je recimo klub Bilderberg ili Rimski klub, uticao i tekako na ovo uvođenje sveta u svet bez ljudi. To je bio i naziv Bitefa od pre nekoliko godina. Zanimljivo je da se sadašnji fest organizuje pod sloganom Vrli hrabri svet, sugerišući veoma jasno na knjigu Vrli novi svet Aldousa Huxleya. I moj je predlog da se zaista ovom novom globalnom poretku posveti jedan broj tribina kako bi se o svim tim temama pojedinačno govorilo. Kulturni centar Novog Sada pokrenuo je zaista sistem tribina na kojima je veoma dobro objašnjeno više aspekata u delovanju ovih organizacija koje su se formirale tokom posleratnog perioda, mada vuku korene još iz kraja 18. veka. I sada vidimo da se ta ideologija, odnosno ti planovi, realizuju pred našim očima, a da mi, tako reći, nismo u prilici da čujemo na javnim tribinama, odnosno medijima koji se bave mainstreamom, ništa od toga, oni služe u druge svrhe. Ono što smo videli sada tokom pandemije je da su vlade 190 zemalja u svetu na gotovo potpuno isti način se suočile sa pandemijom COVID-19 i uobičajene su blokade, mandati za maske i vakcinalni kodovi koji su uvedeni. Ono što je važno kada govorimo o Svetskom ekonomskom forumu i Klausu Schwabu je da to označimo jednim imenom koje bi već samo po sebi označavalo suštinu njegovog delovanja. Ja sam to nazvala Davos zaverom. Šta je zavera Davos? Jer te priče o teorijama zavere, skovane takođe u okviru Centralne informacione agencije, su takođe razotkrivene kao dokumentovane preko deklasifikovanih dokumenata. Ta sama reč, odnosno kovanica teorija zavere, skovana je kako bi diskreditovala istraživanja koje zapravo pogađaju u centar. Zavera Davos je globalistička agenda za uvođenje tehnokratskog totalitarizma. Schwabov Svetski ekonomski forum je osnovan pre 50 godina u Davosu. Istraživanja koje sam ja sprovela pokazuju da je otac Klausa Schwaba radio za nemačku firmu De Gusa. I Klaus Schwab ima veze sa tom nemačkom firmom.
Ona je bila jedna od vodećih firmi u nacističkoj Nemačkoj i veoma je mnogo uključena u nuklearne programe. Bila je uključena u nuklearni program nacističke Nemačke, angažovana je u drugim delovima sveta i imala je ulogu u pretvaranju Južne Afrike u poligon za projekte ove vrste. A Nemačka je počela nuklearni ciklus ranih 1960-ih. Nevladina je organizacija u pitanju. Dakle, osniva je Klaus Schwab, nemački ekonomista i mašinski inženjer, i to u Švajcarskoj 1971. godine, tada je imao 32 godine. On je ušao nekako u žižu javnosti na neki čudan način, rekla bih gotovo sporedno. Videli smo da se u Davosu svake godine organizuju nekakve demonstracije na skupu koji se tom prilikom organizuju upravo Svetskog ekonomskog foruma, ali sve bi se završavalo sa tim demonstracijama i zapravo nije se mnogo znalo. Istraživači su se veoma uporno i istrajno bavili Bilderbergom i zaista je to dalo rezultat da se ova izuzetna uticajna uticajni klub najmoćnijih, koji je vremenom počeo takođe da okuplja političare iz čitavog sveta, one koje bi pozvao te godine, jer je trebalo da odigraju neku važnu ulogu u realizaciji ove agende, tako je i Ana Brnabić bila pre nekoliko godina na sastanku kluba Bilderberg i to jedina sa ovog prostora. Dakle, u Davosu se u Švajcarskoj svakog januara organizuje ovaj skup i on ima za cilj da okupi poslovne i političke lidere iz celog sveta kako bi navodno razgovarali o problemima. I danas je to jedna od najvažnijih mreža za globalističku moćnu elitu i tu zapravo imamo predstavnike oko 1000 multinacionalnih korporacija. Svetski ekonomski forum prvobitno se zvao Evropski forum za menadžment i taj naziv je imao do 1987. godine. Uspeo je da okupi 440 rukovodilaca iz 31 zemlje, već na tom prvom sastanku koji je bio februara 1971. I kako je moguće da, eto, Klaus Schwab ulazi u naš optički prostor, u naše optičko polje tek nedavno, svom celokupnom pojavom i svojim celokupnim habitusom, koji je izuzetno neprijatan, neprivlačan i potpuno čak odbojan. Dakle, mislim da je stekao primat najnesimpatičnijeg, odnosno najodvratnije pojave, iako je Bill Gates izgledalo da će to mesto trajno držati. Istraživači ukazuju na to da Schwab kao mlad ulazi u taj, iako smo ga mi, dakle, registrovali ili videli ili počeli njima da se bavimo nedavno, da bi sada on bio tema broj jedan. Kako je moguće da je on, koji je imao malo profesionalnog iskustva pre toga i međunarodnog iskustva, dospeo na takvo mesto i bio u prilici da osnuje ovaj Svetski ekonomski forum koji, vidimo, odmah okuplja 440 rukovodilaca i to iz 31 zemlje. Razlog se nalazi u tome što je zapravo Schwab bio veoma povlašćen učenik Henrya Kissingera, savjetnika bivšeg za nacionalnu bezbednost i državnog sekretara Sjedinjenih Američkih Država, koji je itekako bio kreator različitih agendi i različitih programa koji su po svojoj prirodi eugenički. I tvorac je čuvenih maksima: ako kontrolišete hranu, kontrolišete ljude, ako kontrolišete naftu, kontrolišat ćete energiju. Dakle, ideja njihova da ovladaju svetom tih moćnih elita vidljiva je u svim tim programima. I o tim programima bi trebalo takođe
predstaviti ih temeljnije našim ljudima, odnosno temeljnije upoznati javnost, jer su oni veoma važni za razumevanje ideja i programa koji su postali naša realnost. Dok je Švab bio studirao Harvardska poslovna škola bila je u procesu planiranja sopstvenog foruma za menadžment i moguće je da je Harvard na kraju delegirao Švabu zadatak da organizuje za njega taj forum. On je u početku okupljao ljude iz oblasti ekonomije, ubrzo je počeo da privlači političare, istaknute ličnosti iz medija, iz BBC-a, CNN-a i tako dalje. Dakle, zavera Davos je zavera za tehnokratski totalitarizam. 2020. Švab objavio jednu knjigu koju naziva Veliko resetovanje. I u toj knjizi on poziva lidere da iskoriste, citiram, priliku pandemije COVID-19 da suštinski reorganizuju globalnu ekonomiju. Planovi koje on tu izlaže i programi, njegova vizija je distopijska verzija tehnokratske agende Ujedinjenih nacija 2030 i ona se realizuje od ozgo prema dole. Ono što je veoma važno, to je primenjen jedan princip koji je prvi uspostavio izuzetno moćan i bogat čovek, Cecil Rhodes, čuveni trgovac dijamantima i brilijantima iz Južne Afrike, kada je koji je osnivač stipendije Rhodes i programa za okupljanje i stvaranje naučno-tehnokratske elite, koja će potom, nastupajući kao trojanski konji, preuzeti najvažnija mesta u državama različitih zemalja. U tom smislu je Švab 1992. godine osnovao paralelnu instituciju koja se zove Škola globalnih lidera sutrašnjice. A ona je pomalo uspostavljena kao mladi globalni lideri 2004. godine. I to su ti takozvani pripremljeni, trenirani i birani kadrovi koji treba da sprovedu ovu agendu. Dakle, već tri decenije se tako, vidjet ćemo, zbog čega ovo kažem, tako zapravo pozicioniraju ljudi u svetskoj politici. Oni koji se biraju kao podobni kadrovi za ovu školu mladih lidera, ispunjavaju nekoliko kriterijuma. Jedan je da nemaju dobro utemeljeno bazično obrazovanje, a drugo je da nemaju ni preveliku inteligenciju, ali poseduju odlike velike poslušnosti i mogućnosti da bez kompromisa i bez mnogo razmišljanja primenjuju agendu, ma kakva ona bila. Dakle, ti ljudi su osrednjih kvaliteta što se tiče sposobnosti, dakle, i samo tog bazičnog obrazovanja i što se tiče uopšte sposobnosti za kreativno mišljenje i uopšte mišljenje. I ti budući globalni lideri, to je ono što se najpre može podrazumevati pod suštinskom kadrovskom politikom zavere Davos. Oni su promovisani širom sveta kako bi se infiltrirali u vodeće političke krugove i progurali zlokobnu agendu resetovanja koja je formulisana u Davosu. Zavera je tako velika, kažem, i tako kompleksna, da vam od nje prosto zaste dah, iz mnogo razloga. Ona je najpre izuzetno antihumana. Dakle, za nju su ljudi, kao što je to i u ranijim tim dokumentima rečeno, i naročito u eugeničkim dokumentima, beskorisne izdelice
i neko ko zapravo svojim prisustvom opterećuje planetu. Bilo je jasno kada su se pojavile priče o prenaseljenosti planete, da je na pomolu proglašavanje čoveka suvišnim i njegovo tretiranje kao nekadašnjih divljaka koji preti da svojim prisustvom zapravo potpuno upropasti zemlju, što je inaugurisano tom agendom 21 u Rio de Janeiro 1992. godine. Čim se čuje ta fraza da je zemlja prenaseljena i opterećena, vi ste odmah u totalitarizmu. Jedino se mogu složiti da je prenaseljena, ako uzmem u obzir da je neophodno da je napuste upravo ovakvi ljudi koji pripadaju ovim krugovima. I mislim da čovečanstvo treba da bude sjedinjeno, ne više na kozmetičkim idejama, nego zaista na razmišljanju kako da ti ljudi ne samo budu, da se postavi pitanje kako je uopšte bilo moguće da nastanu takvi mozgovi. Kako je moguće da neko generacijski, a to su te kraljevske porodice, njihovi predstavnici, da ne ulazimo sada u tu eugeničku družinu koja ima svoje istorijske korene, koja želi večitu mladost, večito prisustvo, odanu ne zlostavljenju dece, ne mogu da kažem pedofiliji, jer pedofilija nije ni tačan izraz, nego njihovom zlostavljenju, uništavanju, ubijanju, zarad te funkcije održavanja njih u nekom stanju koji oni nazivaju mladalačkim. To je jedna veoma mračna priča, i veoma duga, i veoma potresna. I ja se zaista pitam kako je moguće da su njihovi umovi tako usmereni i vođeni jednom neverovatnom mržnjom prema našoj sposobnosti da imamo potomstvo, da se hranimo prirodnom hranom, da možemo da budemo pristojno obučeni i da možemo, i to ima izuzetno bilo neprivlačno, da možemo da letimo avionima, da se vozimo automobilima, dakle, da živimo na način koji je sličan njihovom, bez obzira koliko oni nemaju imali više para od ljudi. Znači, u tome su oni nalazili osnov za jednu neverovatnu mržnju i tražili su način, to je inauguraciju tih planova, te zelene maske je obavio rimski klub. I tada je krenula se priča o prenaseljenoj planeti, o previše ljudi na suženoj zemlji, njenom velikom pustošenju i da majka Gaja treba da povrati sebi pravo na budućnost, a to je značilo da ljudi ne mogu da imaju to pravo. Ono što je za nas posebno zabrinjavajuće, ne kažem zabrinjavajuće, verovatno više ne treba da se brinu. To je to što je Ana Brnabić bila u Svetskom ekonomskom forumu u Ženevi 7. februara i potpisala je sporazum o uspostavljanju centra Svetskog ekonomskog foruma za četvrtu industrijsku revoluciju. I to je prvi takav region u onome što, na ovo su sada medijske interpretacije, Zapadnog Balkana, koji niti je Balkan, niti je Zapadni. Paraf na ovaj sporazum, dakle potpis, stavili su direktor vladine kancelarije za IT i elektronsku upravu Mihajlo Jovanović i Jeremy Jurgens, izvršni direktor zadužen za centre Svetskog ekonomskog foruma za četvrtu industrijsku revoluciju, u prisustvu Brnabićke i osnivača i izvršnog direktora Svetskog ekonomskog centra, Klausa Švaba i predsednika ovog Svetskog ekonomskog foruma, Borgija Brendea.
Ono što ja predlažem, dakle, ne bih vas sada previše zamarala, a stvari u tome da svaki od ovih segmenata mora da se ispita, to je da se pokuša da da odgovor na nekoliko pitanja. To je šta je četvrta industrijska revolucija, ko učestvuje u njenom sprovođenju, dakle koji se javljaju, koje institucije, pojedinci i kakvi su planovi u sprovođenju ove agende, koji su ciljevi njenog sprovođenja, kako je mesto zavere Davos, na to pitanje sada dajemo odgovor, Svetskog ekonomskog foruma i četvrte industrijske revolucije u okviru novog globalnog poretka i zbog čega je Srbija odabrana da bude pionir, tako reći, jer pored toga što pišu ovi, i to skromno se o ovome govori, i govori se na jedan tehnokratski način vrlo neprivlačan, ja sam pronašla na Svetskom ekonomskom forumu tekstove o poseti o Ane Brnovi Svetskom ekonomskom forumu i zaključak je sledeći, sa njihovog sajta. Vlada Srbije i Svetski ekonomski forum osnovali su Centar za četvrtu industrijsku revoluciju u Srbiji, a taj centar će biti samostalna neprofitna organizacija koja funkcioniše kao platforma za javno-privatnu saradnju četvrte industrijske revolucije. U centru, kao ključne oblasti fokusa, su veštačka inteligencija i bioinženjering. Srbija će politike i okvire koji se razviju u okviru centra proširivati kroz globalnu mrežu. I ističe se da će ovo biti na mnogo načina pilot projekat. Tri zemlje u svetu su predstavljene kao one koje realizuju ovaj projekat. To su Norveška, kažu u Evropi realizuju ovaj projekat. To su Norveška, Rusija i Srbija. Nijedna nije članica Evropske unije. I zašto su one odabrane? To je takođe veoma zanimljivo. I dakle, 16 je mreža. 16 centara je u mreži Svetskog ekonomskog foruma. I ovaj centar će raditi u okviru vladine kancelarije za IT, elektronsku upravu, sarađivaće sa naučnim institutima, državnim ustanovama i privatnim sektorom. Centar se naravno... Znači, ono što je takođe važno znati, to je da Svetski ekonomski forum kao nevladina organizacija nema nikakvu mogućnost da predstavlja bilo kakav oblik izvor za donošenje zakona, niti bilo čega, niti može da učestvuje na lobby grupa. Ali se ovde kod nas reklamira kao izuzetan doprinos političara Srbije, oni su u prethodnom periodu isticali šansu da Srbija može da iskoristi četvrtu industrijsku revoluciju kao jedan od njenih lidera, jedan od njenih pobednika. Onda su često isticane činjenice IT sektor, kreativna industrija, to su oni kreativni industrijalci kulturni koje takođe pod uticajem Ane Brnabić donose ovakav divan prosperitet u kulturi. Dakle, ekosistem, sad pazite, to je jedna vrlo zanimljiva formulacija, kaže ekosistem formiran oko centra. Formirat koristeći infrastrukturu nacionalne platforme za razvoj veštačke inteligencije, centra za sekvenciranje genoma i budućeg bioekonomskog centra, to je Bio 4 kampus. Šta je ekosistem formiran oko centra? Kako je to ekosistem? Znači, vidimo da se već u samim formulacijama govori o zameni prirodnog sveta veštačkim svetom. A Brnabićka je nakon potpisivanja sporazuma rekla novinarima, sporazum je rezultat dugogodišnjeg zajedničkog rada Srbije i Svetskog ekonomskog foruma.
Počeli smo da razgovaramo 2018. Potpisali smo memorandum o razumevanju, nastavili smo da planiramo i evo nas ovde. E sad kad pogledate na Svetskom ekonomskom forumu, taj njihov plan, oni ga vrlo prikazuju šematski. On ovako izgleda, sad vi nećete moći da pročitate, možda sam trebala da uvećam. Ali šta tu piše? Dakle, šta su centralni planovi? Digitalizacija i integracija vrednosnih lanaca. Digitalizacija proizvoda i usluga, digitalizacija biznis modeli, digitalni biznis modeli i pristup ovim modelima od strane potrošača. I sad kad pogledate, prvo u ovom krugu, znači ovde se govori o tim industrijskim revolucijama, evo je prva, evo je druga, evo je treća i evo smo u četvrtoj. Znači, prva je bila energija na paru, druga je bila proizvodna linija, treća je kompjuterska, internet i nuklearna energija. I sada smo mi ovde. I koje su to karakteristike? Njima se treba zaista pojedinačno baviti. Recimo, pojmom kao što je proširena realnost. Onda cloud, kompjuter, cloud, znači kao kompjuterski pojam. Onda tu su mobilni uređaji, IT platforme, postavljanje tehnologije za detekciju, to je veoma lepo i obećavajuće. Zatim, povezanost ljudi, to je napredna povezanost ljudi sa mašinama. I to je ono što se najavljuje, neću se sada time dublje baviti, jer kažem, sve su to pojmovi koji zahtevaju posebnu analizu. Naročito ako slušate načine na koje su se sprovodila ova agenda među naučnicima, znači načine na koje su oni razrađivali u tim svojim, formirali su posebnu oblast koja se naziva bioetika, i kada slušate te bioetičare, koji imaju takođe stalno, svi imali svoje konferencije koje sam ja, neki od njih, sa velikim gađenjem slušala, vi tu vidite, znači oni govore o tome da je čovjek zastareo kao nekadašnji konj, da više njegov rad nije potreban, da je on potpuno suvišan i da će oni raditi na tome da njemu samo olakšaju, jer brinu o njemu, da oni olakšaju tu tranziciju. Od, dakle, tranziciju kroz tu četvrtu industrijsku revoluciju. Ali sad kao i ne treba više mnogo da brinu o tome, jer eto, mladi ljudi već su gotovo spojeni s mašinama, za njih to neće predstavljati nikakav prelazak, oni su tu domoroci i tako dalje, takve se priče čuju. Međutim, zaista, ti ljudi koji pripadaju svetu visoke, takozvane visoke nauke, oni su veoma bolesni od kompleksa Boga, oni smatraju da mogu potpuno da stvore svet po meri svojih tih sada mogućnosti koje su se otvorile u svojoj naučnoj sferi i zaista su zainteresovani za nestanak čoveka i veoma se tome raduju u trenutku kada će čovek nestati, odnosno biti zamenjen nekom formom koju će oni ugraditi, jer nije čudo što, kažem vam, ovde ništa nije slučajno što se dešava, a sve počinje u sferi kulture. To je sve počelo jer kultura je izuzetno značajna i veoma mnogo pokazuje. I taj svet bez ljudi i taj vrli, hrabri svet takođe pokazuju da, znači, ulazimo ovde, najavljuju nam u svet da će se ljudi proizvoditi u laboratoriji. I zato je Huxley u pitanju. A mi ćemo verovatno moći da živimo kao epsiloni u tom poznatom romanu Eugeničara takođe, Aldousa Huxleya. E sad pazite, kad pogledate njihov logo, on na engleskom, shock-o, a drugačije se piše
znači, i neodoljivo podsjećena izraz na engleskom jeziku koji je shock and dough, to je i napadi američke vojske su se pod tim sloganom odvijali, a oni znače šok i strahopoštovanje. Znači, šokiraj i izazovi strahopoštovanje. E, to je veoma važan izraz. Znači, to je izraz koji se koristi za označavanje upotrebe, to je taktika, upotreba nadmoćne moći i spektakularnih prikaza sile, kako bi se paralisala neprijateljska percepcija bojnog polja i uništila njihova volja za borbu. E, to radi Klaus Schwab. I zato mi imamo šta? Pandemiju, najavu sada sajber ratova i jedino što nam obećavaju, to je da ćemo biti bolesni i da ćemo živeti pod njihovom kontrolom. Kada se to prevede na jezike koje koriste političari ovde, to onda znači neko polje svetle budućnosti, rešavanje problema zaposlenja, prvi ćemo biti u svetu. To nam tako serviraju. I naravno, da je ova kriza koju su napravili veštački, u svakom pogledu veštački, a što ne znači da je bezopasno, uključujući sad i ovu najnoviju krizu i najnovije ratove, koje možemo gledati iz različitih uglova, ali ne treba zaboraviti da je i Putin završio školu mladih lidera. To nije nebitna činjenica i nije nebitna činjenica da je u Rusiji osnovan ovaj centar. Dakle, današnje, kažem, razmatranja ćemo ovako svesti na analizu šeme delovanja zavere Davos. Ono što se i u ranijim dokumentima, ima jedan dokument koji se zove Blue Mountain. Taj dokument je izuzetno značajan i on je jedna naučna elaboracija uloge energije. Kažem, izuzetno je naučno napravljen taj dokument, to je stari dokument, negde 30. godina prošlog veka, ali preuzimanje energije je ključna stvar za, oni znaju da je najvažnije da postanu gospodari energije na planeti, uključujući i ljudsku energiju, koja, kada bi se prepustila optimalnim uslovima, mogla bi da postane ono što oni nikako ne žele da postane. A to je jedna mogućnost da se zaista nađu prava rešenja sada u ovom trenutku za naše postojanje na planeti. Dakle, ljudi su sa stanovišta energije prema agendi ovoga Švaba i Svetskog ekonomskog foruma najpre korišćeni kao robovi, potom su bili kmetovi, onda smo bili, ako se sećate, radnici, znači radna snaga. Postali smo u jednom trenutku resursi, a sada smo platforme. Da, tako nas nazivaju, platforme. I sada da pogledamo kako je Ana Brnabić nametnuta i postavljena za premijera Srbije u junu 2017. predstavljena na sajtu Svetskog ekonomskog foruma. Ona se predstavlja kao član zajednice Svetskog ekonomskog foruma Novi lideri za Evropu. Onda se tu piše, premijer Republike Srbije preuzeo dužnost u junu 2017, fokusirao je vladu na digitalizaciju, jel tako, obrazovanje, da, divno, kako obrazovanje, to obrazovanja nema, nego škole za sluge,
javne usluge, ekonomske reforme, pružanje efikasnih i transparentnih usluga građanima, da li vi imate efikasne i transparentno pružene usluge, priprema Srbije za strateške ciljeve. A strateški cilj je članstvo u EU. Ona nadgleda sprovođenje fiskalne konsolidacije, stabilizaciju privrede i vraćanje budžeta u suficit. Ona utiče na transformaciju ka ekonomiji, zasnovanoj na znanju i inovacijama, povećanje prosečnih plata, penzije i stopa zaposlenosti, posebno među mladima, predsednik Saveta za inovativno preduzetništvo, informacione tehnologije i potpredsednik Saveta za reformu javne uprave. I naravno, šta još, dugogodišnji zastupnik i neko ko se bavi manjinskim grupama u Srbiji, predsednik Saveta za nacionalne manjine i član zajednice Svetskog ekonomskog foruma Novi lideri za Evropu. Ona je obavljala dužnosti na nivou Ministarstva državne uprave, lokalne samouprave, a pre dolaska u vladu radila je u privatnom i trećem sektoru i bila osnivač i direktor neprofitne organizacije PEXIM. Dakle, kao što vidimo, ničemu se ne možemo čuditi i ono što je sada još zanimljivo za ovo danas, da vas ne bi previše zamarala, to je ko je ko u svetskoj politici u odnosu na ovu školu za mlade lidere. Znači, da rezimiramo ovaj deo, Svetski ekonomski forum je nevladina organizacija i postavlja se pitanje kako je moguće da jedna nevladina organizacija preuzima na sebe moć da stoji iznad svake nacije na zemlji, da diktira ko će se naći gde u svetskoj politici, u korporativno-finansijsko-vojnom kompleksu, znači ko će živeti, a ko umreti, kakav će se sistem nametnuti, da li će svet ući u sveopštu glad, na primjer, sinoć, kada sam pogledala na trafici naslove novina, to je ogroman naslov, da li na Kuriru, na nekoj od tih tabloidnih odvratnih novina, pisalo je svetu preti strašna glad. I naravno to treba nas da zabrine, a nas treba da zabrine kako je moguće da oni nama prete glađu u Srbiji u kojoj narod nikad nije bio gladan. I kad pomislim samo kako će svi ponavljaju nama preti glad, jao što nam preti glad, pa ih pitam, a zašto nam preti glad? Zato što je žito, izvešće žito i to već radi. Eto sad kao izvešće žito. Pa mislim, trebalo bi, a zašto mi nemamo nikakvu sigurnost u hrani više? Zato što smo sve naše kombinate prodali. Zašto smo dali PKB i ostale kombinate? Kako smo mogli da držimo ta pusta sela? I sad će biti na evo, preti nam glad. I onda, a sad, kada sam govorila, to je bilo pre dve godine, kada sam gledala zakone, od promjena zakona o bezbednosti hrane, slepo su usvojili u Skupštini hranjenje. Na kakav GMO? GMO je isto tu naveden, ali GMO nije ništa u poređenju sa drugim oblicima ishrane naše. To je nanohrana, hrana od matičnih ćelija, sva hrana proizvedena u laboratoriji, ne samo do tada, nego odavde do beskonačnosti, što i piše u toj promjeni zakona. I time će nas hraniti. I evo sada su dali Jaroslav Černi, kako ćemo mi imati bezbednost nad vodom, ali ne moramo da brinemo, jer je Bill Gates već povladao projektom pretvaranja pijaće vode iz kanalizacije i čak je to i testirao, pa nam je onda rečeno kako će divna biti voda nakon prerade, kada bude Rio Tinto tu iskopavao i pravio pomor po Srbiji. I to nam pričaju na tim televizijama. I ne samo na televizijama.
to pričaju ti njihovi naučnici koji su tako pripremljeni u ovim školama za mlade lidere, da je jedan od takvih koji ima naravno jako veliki high index, veliki broj objavljenih radova, on je naučnik koji igra veliku ulogu u tom multidisciplinarnom institutu, otvorenom tamo iza Pančevačkog mosta, koji je rekao kako je siromašen uran, odlučen za sve nas, kako je bio đubrivo pravo rešenje, ja mu kažem pa to je radioaktivni mulj. Jeste, ali kaže, znate, to je jako, jako dobro, a Srbi imaju zdravstvene probleme jer jedno meso i piju rakiju. A uranijum je dobro. E, dobro, da vidimo dalje. Znači, ono što svi bi trebalo da saznamo, to je obična nevladina organizacija. Nema nikakav međunarodni status ili ulogu. On nema status Ujedinjenih nacija, ali očigledno lepo povezan sa njima. I sad, dakle, ono što radi, i neverovatno je kako se ta pitanja ne postavljaju nigde, jer se nameće situacija da sve mora da bude tako i da pitanja ne treba postavljati i sila Boga ne moli i mislim takve priče i šta mi možemo, pa mi ništa ne možemo i tako su... Teorije zavere. I, a teorije zavere da ne govorimo, svi su ni teoretičari, da. Teoretičarka zavere. Pa onda... puštaju one svoje medijske šibe, jer to su mediji su novi prostori za kažnjavanje ljudi koji se bilo čime bave. Oni su nove golotačke šibe. I čim krenete nešto da ispitujete, istražujete, postavljate pitanje, poput doktorke, na primjer, Valentine Arsić-Arsenijević, koja je se pojavila kao njihova najnovija meta za odstrel, ma ste fašista, vi ste nešto, neko čudovište, vi hoćete da ubijate ljude i tako dalje. Uostalom, sa tom medijskom grozotom se susrećemo svakoga dana. Ona je potpuno nepodnošljiva i sad je ušla u jednu fazu apsolutne medijske histerije. To su neverovatno mašine za proizvodnju šizofrenije i psihičkih oboljenja kod ljudi. Oni to rade. I to je zaista tačno. E sada, zašto 193 članice Ujedinjenih nacija prihvataju Svetski ekonomski forum kao svetski autoritet za ekonomsku politiku i političko razmišljenje i stavljaju često iznad autoriteta i samih Ujedinjenih nacija, Bože rečeno je, na Svetskom ekonomskom forumu. I sad Svetski ekonomski forum u Davosu, to je kao neki panteon novih bogova, jel da, Olimp, gde se oni okupljaju i onako određuju šta će biti sa kojim delom sveta, nas su odredili za odstrel, pa izvoli, onda sprovodi četvrtu industrijsku revoluciju u koju će naša deca, koja završavaju te škole za sluge, a imaju tu tehničku pamet i inteligenciju, hrliti kao luda, u kojoj će raditi za te korporacije bez ikakvog razmišljanja šta rade, kako rade i sigurno im je u mozgovima već ideja da je dobro transformisati ljudska bića tako da se ona više ni ne razmnožavaju i niti da ovde zauzimaju prostor, jer trud treba da se otvori prostor za njihove proizvode, za robote, a kako bi bilo divno da budemo svi uvezani, umreženi, a da bi bili umreženi i uvezani, e tu je potreban grafen oksid, potrebna je nanotehnologija, pa su lepo tokom ove pandemije na sve moguće načine nas time zasipali. A da su zabranili da se o tome uopšte govori u Srbiji, ne možete o tome nigde da govorite i ne možete ni na internetu da govorite, jer dobijete od YouTube-a lepo upozorenje koje ima dve strane, o čemu ne smete da govorite. Reč pandemija ne sme da se pominje, evo sada ne sme ni ovde pominje. Ali dobro, poslaću vam svima pojedinačno to uputstvo. A svi ih već vidite po rezultatu. Eto, znači, ni G7, ni G20, takođe su samo klubovi, znači, kada pogledate istorijat osnivanja tih klubova,
To je veoma zanimljivo, ali ne možemo se sa time baviti. Naprimjer, osnivanje kluba Bilderberg. Kako je to divno, koliko tu ima divnih nacista koji su lepo učestvovali u tome da naprave planove kako će se odvijati svetska politika u skladu sa onim prethodnicima svojim i u skladu sa iluminatskim putem koji je takođe tu i tekako primenjen. Dakle, oni se pretvaraju i kada pogledate sada recimo samo koliko su te najmoćnije korporacije, a na čelu je BlackRock, za njom je Vanguard korporacija. To je i ove sve korporacije koje ovi poznati, nama poznati likovi imaju. To je utrostručilo svoje prihode tokom samo 3 meseca trajanja pandemije. Dakle, oni, kako? E sad, evo nekoliko samo uputstava za razumevanje ove problematike, znači prodora njihovih objašnjenja i davanja tim objašnjenjima tokom ovih, koliko već sada, 2 decenije, jedno značenje, preko, to je primjena Agende 21, sada je Agende 20, tu vam je kako će svet moći da funkcioniše, to je globalno zagrevanje. Onda se tu, jel da, govori o održivom razvoju. Mora da se i te kako primeni održivi način da bi svet mogao da nastavi da funkcioniše. I zapravo, to je njihova retorika tih korporativnih magnata, finansijskih magnata, i uključeni su naravno u Svetski ekonomski forum i bivši i sadašnji političari, holivudske ličnosti i tako dalje. Dakle, zavera Davos i Svetski ekonomski forum možemo videti kao jednu prednji prozor za pogled u deep dark state, znači duboku, mračnu pozadinu i državu. I sada šta ćemo slušati? A pokazat ću vam samo na kratko na 2 primjera kako to izgleda u Srbiji. Znači, samo se govori o čemu? O zelenoj boji, zeleni kapitalizam, električni automobili, biološka poljoprivreda, zasnovana na GMO, čista veštačka inteligencija, ne zelena veštačka inteligencija, zeleni gradovi, i tako dalje. I sada to se naravno lako prodaje stanovništvu. Niko ne voli da živi ovako kao što recimo mi sad živimo na gomilama đubreta, koje nas je svuda okružilo, a u delovima nekih Srbije poprima veličinu i gabarite planinskih venaca. Dakle, eto tako se to, znači, prodaje ljudima. Jedna nevladina organizacija iz predgrađa Ženeve u Švajcarskoj deluje iznad svih drugih institucija u svetu, a mi dozvoljavamo da se to dešava, je tako, pa od vremena se protestuje, kad tamo zapadnjaci protestuju, kad su smeli u luksuznom letovalištu Davos u Švajcarskoj, onda od kući i tako dalje. E sada, kada pogledate, znači, sve institucije, kada pogledate sve države, ali i organizacije, sve su one premrežene ljudima koji su završili, odnosno bili u ovoj školi za mlade lidere. To vam je veoma sada jedna zanimljiva priča, samo kratko, pošto ih ima koliko hoćete, gde mi je to, koliko ih je i ko je sve to završio. Evo da vidimo. Članovi 1992. To su Angela Merkel, Nikola Sarkozy, Tony Blair. Trenutno ima 1300 diplomaca. Na listi se nalazi nekoliko onih imena koji su međuvremenu došli na čelu zdravstvenih ustanova u svojim zemljama.
To je recimo bivši i sadašnji ministar zdravlja Nemačke, uključujući Jensa Spana, on je bio savezni ministar zdravlja od 2018. Filipa Rezlera, ministar zdravlja od 2009. do 2011. Onda, evo recimo samo vezano sad za tu efikasnost kojom su sve mere isto primenjene na isti način u celom svetu, tu su je, izvinjam se, to su Ardern, ona je premijerka Novog Zelanda, poznata po izuzetno strogim nastupom, izuzetno strogim merama zaključavanjem, koje su pohvalile veoma globalne zdravstvene vlasti, Emmanuel Macron, predsednik Francuske, Sebastian Kurz, bivši kancelar Austrije, Viktor Orban, premijer Mađarske, Jean-Claude Juncker, on je bivši premijer Luksemburga, predsednik Evropske komisije. Onda Annalena Baerbock, liderka Nemačkih zelenih, ona je bila prvi kandidat za kancelara na prošlogodišnjim izborima i ona je još uvek u vrhu te politike. Tu je guverner Kalifornije, Gavin Newsom, on je izabran za 2005. godinu, bivši predsednički kandidat, sadašnji američki ministar saobraćaja, Peter Buttigieg, i tako dalje. I sada da vidimo još. Nije ograničena škola samo na političke lidere, nego naravno na korporativne. Mnoge vođe privatne industrije koji postaju i dolaze na to čelo i uspevaju da realizuju ovakvu količinu koncentracije moći. To su Bill Gates, bivši Microsoft, tako, Jeff Bezos iz Amazona, Richard Branson iz Virginia, Chelsea Clinton iz Clintonove pozicije i tako dalje. 2012. I sad naravno, da se ne, i mi imamo školu za mlade lidere i možete naći na internetu, pogledati ta imena i na načine na koji se govori o tome kako će oni uobličavati našu budućnost, jer je Schwab i njegov Svetski ekonomski forum 2012. osnovao još jednu instituciju koja se zove Global Shapers Community. Znači, to je društvo za, zajednica za globalno uobličavanje, da tako nazove, prevedeno. Znači, oni tu se angažuju, tako, upravo onakvi ljudi koji se regrutuju iz krugova, koji, rekla sam, nemaju neko obrazovanje čvrsto u formalnom smislu, znači već završavaju najčešće neke fakultete, da sad ne navodim ove fakultete koje možemo svrstati odmah u one privatne fakultete, možemo se setiti koji su. Znači, mlađi od 30 godina, i 10.000 učesnika je prošlo ovaj program do danas i redovno održavaju sastanke u 400 gradova. I to je jedan poligon gde se lideri biraju, proveravaju i naravno uobličavaju i doteraju pre nego što se pozicioniraju u svetskom političkom aparatu. I tako dalje, da vas ne gnjavim sa svim tim članovima, nego evo tu je i da vidimo ovde da globalni diplomci škole mladih globalnih lidera, pre njih globalni lideri za sutra, nalaze se na veoma dobrim pozicijama, imaju pristup mreži kontakata Svetskog ekonomskog foruma, a trenutni upravni odbor Svetskog ekonomskog foruma uključuje Christine Lagarde, bivši generalni direktor Međunarodnog monetarnog fonda, aktualni predsednik Evropske centralne banke, kraljica ranije od Jordana, Forbes je nju rangirao kao jednu od 100 najmoćnijih žena na svetu, Larry Fink, izvršni direktor BlackRocka, taj BlackRock je najveća korporacija za upravljanje investicijama na međunarodnom nivou i ona upravlja takvim bogatstvom od oko 9 biliona dolara godišnje. I mi možemo lepo da pratimo kako se ova politika preko tih globalnih lidera dakle, tako vodi da oni zapravo postaju
jedan od najznačajnijih karika nove svetske vlade. Ono što mi, naravno to svi znate, vidimo da se donosi u obliku zakona, to su sve gotove i precizne zakonske norme novog globalnog poretka. I da sada vas više ne zamaram, mada je zanimljivo videti kako je tokom i vođena ova cela pandemija i ko je i kako njome upravljao, to je izuzetno značajno, ali verujem da ne biste imali strpljenja da to sve saslušate, zato ću vam samo reći kakva nas perspektiva očekuje u vezi sa, mislim, u domenu ove, naročito zelene agende. Sad pogledajte, grad Beograd, a ovo je informacija od prošle godine. Zeleni Beograd od 2030. Koliko košta da grad počne da diše? I sada, to nema naravno tako rečeno ni u ovim njihovim medijama koje strogo kontrolišu, ali možete to pronaći na njihovim direktno povezanim sa ovim agendom, sajtovima koji se bave i organizacijama, direktno uključenim u agendu 21. Ja sada na mnogim mestima, naročito u Šumatovcu kada sedim tamo, možete da tamo dolaze upravo ljudi koji se bave, ne znam gde, ali tu često dolaze. To ovom agendom 21 i od njih možete čuti kako govore održivi razvoj, zeleni Beograd. I ono kad je Nikolić pričao da će ovde leteti nekakvi pričao, to je on u stvari slušao ove planove. Dakle, akcioni plan za zeleni grad, akcioni plan za održivu energiju i klimu. Čim čujete akcioni plan, čim čujete održiva privreda, održivi razvoj i klima, odmah znate da je reč o agendi 21, a ovo je upravo i deo te strateškog plana za preuzimanje planete koji vodi Međunarodni savet za lokalne ekološke inicijative IKLI, o čemu sam ja vrlo mnogo govorila i analizirala godinama. E sad, vlada Japana, i pazite sad, kako se to kaže, vlada Japana i Evropska banka za obnovu i razvoj finansirali su izradu dva strateška dokumenta, čiji su nacrti na javnom uvidu do 17. marta, to je prošle godine, zajedno sa pratećim izveštajima o strateškim procenama uticaj na životnu sredinu. Koji je portal to preneo? Balkan Green Energy News. Akcioni plan za zeleni grad i akcioni plan za održivu energiju i klimu. SECAP i GCAP. Za Beograd u 2030. razvijeni su u koordinaciji, imaju komplementarne ciljeve. E sad da vidimo, pazite, u te svrhe će biti potrošeno 5,2 milijarde evra. Zašto? Da vidim samo ovo. Jedna informacija mi je bila zanimljiva. A to je sađenje drveća. Sađenje drveća, kaže, a za to sađenje drveća, mislim, 195 miliona da su rekli da treba. A mi možemo da sadimo drveće na plate. Zanimljivo. Znači, da vidimo. Naravno, moramo da smanjimo emisiju ugljen dioksida za najmanje 40%. Naš mogu Kinezi ovde sve da potruju, ali nas, naše elektrane koje imamo od uvek, one nas truju, kak i Kinezi, ne mogu oni da grade one svoje fabrike za gume i šta god doći da se donosi ovde otpad koji Kinezi spaljuju tamo u Boru, u topionicama, to je najtoksičniji otpad koji plovi na onim brodovima fantomima i nikoga neće. I to se ovde spaljuje. Ali nama ne, nama smeta naše termoelektrane nam smetaju i tako dalje. E sad, naravno, tu je, stići ćemo, ako ispunimo taj cilj, mi ćemo imati veću otpornost na uticaj klimatskih promjena.
I sad tu se naravno ta banka Evrodil za razvoj spojila sa organizacijom za ekonomsku saradnju, Međunarodnim savjetom za lokalne ekološke inicijative, koja je zapravo glavna okosnica realizacije Agende 21. Po ciljevima tog plana, za 10 godina električni pogon, odnosno sad već i za 9, bi trebalo da ima 40% autobusa, 80% taksija, sva vozila u vlasništvu grada, 80% komercijalnih i 20% privatnih vozila i tako dalje. E sad, od ukupnih sredstava 1,2 milijarde evra namenjeno je za saobraćaj, a 2,9 za energiju i efikasnost. E sada tu će se naravno raditi na uvođenju onog što stalno reklamiraju električnih bicikala, kako ćemo vrlo lepo mi tu da se krećemo. Ja sam rekla mom mužu da nabavimo konja i da mi, odnosno dva, i da vidimo da vratimo konja. A da manemo ove električne bicikle. Dobro, znači 1000 javnih električnih bicikla, oni će biti integrisani u sistem javnog prevoza. I 150 stanica za iznajmljivanje, za što je namenjeno 6,45 miliona evra. I samo ću vam još jednu informaciju, pošto verovatno vam je ovo previše, a to je da mi ovde slušamo, dakle, stalno i formatizovane su percepcije ljudi, da se ovde odlučuje, ovde se vodi politika, pa onda to se sve rešava na nekim drugim nivoima. Ali kad pogledate njihove planove, recimo to je horizontalna pomoć. To je program koji se realizuje od 2019. do 2022. To je inicijativa za saradnju Evropske unije i Saveta Evrope za region Zapadnog Balkana i Tursku. I sad neću da vas s time gnjavim, ali treba pogledati koje se tu pare ulažu u to. Znači, tu ima prva faza projekta, pa druga faza, to su akcije, da, Albanija, Bosna i Hercegovina, naravno kažu Kosovo, Crna Gora, Severna Makedonija, Srbija i Turska. I to je, dakle, program za koji se ulažu, evo, taj objekat, ovo povezivanje koje se sprovodi tokom ove 4 godine, košta 41 milion evra. Eto u što se ulažu pare. I onda, kada pogledate, a posebno kada razumete načine i mehanizme na koje će se ova četvrta industrijska revolucija odnositi na ljude, što već vidimo u najavi ovih socijalnih karti, socijalnih skorova, onda i ne samo toga, nego budućnost sa nametanjem čipovanja, sa nametanjem uključenja direktno i transformacije u okviru te njihove proširene realnosti, kada pogledate da oni da zapravo ovim ulaskom pripremaju teren, jer sami kažu da smo mi tu za upravo ovu tehnološku transformaciju i za bioinženjering i tehnoinženjering, onda vam je potpuno jasno šta nas očekuje. Ali ja vas više ne bih gnjavila, nego predlažem da se baš o tom Human 2.0, to je dakle čovek broj dva, druga vrsta ljudi. I šta to podrazumeva? Da se to predavanje nastavi neki drugi put u nekoj drugoj prilici. Nagradimo ovo predavanje. A evo, kao što ste rekli da se u Evropi započelo čudali sa Srbijom i Rusijom. Zašto tek u četvrta industrijska revolucija ima takvu aspiraciju, rekao bi se, prema pravoslavnim zemljama? I kakav iskorak zapravo, možda specifičan, imaju prema pravoslavnim zemljama? Pa vi znate šta se i javno izjavljivalo i šta je rekao i Karl Bild, ali šta stoji recimo kada čitate Bžežinskog, vi ćete videti da je jedan od osnovnih ciljeva uništenje pravoslavlja. Pravoslavlje predstavlja branu ovim
porecima koji izbacuju Boga iz ljudi. Znači, jel čovek može da bude čovek ako je napravljen po Božijem liku i obličju i ako ima deo moći koji mu je on podario i kojim on raspolaže na planeti. Da bi se to razrušilo, korišćene su najrazličitije propagandne metode i mantre. Jedna od njih je bila izuzetno pomeranje uloga i značaja domaćih životinja u ljudskom životu. I tako smo dobili od tih domaćih životinja nekakve preterano povlašćene i tretirana bića koja su zapravo počela na mnogo načina da upravljaju svojim vlasnicima, umesto da imaju svoju svrhu u tom čovekovom životu. To je sve bio deo tog privikavanja, odnosno pripreme čoveka za to da on bude proglašen za suvišnji. Jer kao što je slučaj sa rušenjem nacija, vidite, pogledajte kako su Srbi uništavani tokom samo ovog poslednjeg rata koji traje 30 godina, vi vidite da je najvažnije bilo slomiti moralnu osnovu, slomiti kičmu. I to u percepciji sveta i u našoj percepciji. Pa smo onda mi postali krivi za Prvi svetski rat, Gavrilo Princip je, jel da, počeo Prvi svetski rat, on je terorista i posebno je ubio trudnu ženu. A to što je na Ferdinanda već pre toga pokušano tri puta atentat i što je što su tada atentati bili metod delovanja na malo sam se nasmijala, pošto ne znam šta vi mislite o tom metodu, ali nećemo sad o tome. Dakle, to vam je bilo. Znači, postali smo krivi za sve. U svetskoj istoriji nas pominju samo kao ubice Franca Ferdinanda, a sad je inicijativa da se tom Francu Ferdinandu u Bosni i u Sarajevu podigne velelepni spomenik. Jedan bio krasan, jedan vladar i tako dalje. Sve u svemu ludilo do ludila. I onda smo mi, jel da, genocidan narod. I to kroz istoriju. I to sada, ta modifikacija i činjenica da se ti monstruozni genocidi nad Srbima uopšte ovde u Srbiji ne priznaju javno kao genocidi. To treba najviše da nas zabrinu. Jer to pokazuje da se sprema i sprovodi taj genocid. E, kao što je slučaj sa urušavanjem, znači, na kulturološkom planu najgori, u filmovima koji se ovde snimaju, sa sada tim, jel da, nagrađivanjem filma Aida, koji predstavlja sada jednu na novu etapu, jel da, pa se u tom filmu u tom filmu je jedan izuzetno grub falsifikat. Naime, ono što je rekao general Mladić na susretu sa tim muslimanskim rukovodstvom, oni su to pripisali muslimanima u tom filmu. Znači, to je fantastičan falsifikat, ali tačno su citirali tu rečenicu koju ste mogli, recimo, da vidite u filmu onom norveškom koji je takođe, čini mi se, sklonjen sa interneta. Srebrenica, zabranjeni grad, tako? Ima ga. Jel ima? Ima. Tako da je, znači, i osim toga otišao se korak dalje, više se uzima kao zdravo za gotovo, jeste genocid, to je istina, ali se sada okrivljuju snage holandskog bataljona, što one nisu, jel da, na vreme nešto uradile. Znači, sve u svemu ti falsifikati i pravljenje filmske verzije istorije, koja je sad pripadajući ovom orvelijanskoj istoriji koja se kreira, treba da Srbe jednostavno pripremi teren za sasvim normalizaciju našeg nestanka, istrebljenja. Šta, verovatno ćemo biti bolji za njih, kao neki bioeksperimentalni objekti, jel, biotehnološki,
I u svakom slučaju viđeni smo kao nešto što treba da nestane. E, tako je isto i sa čovekom. Znači, moralna osnova, ako se pokopa, ako je nema u svetu, odmah to sve propada. Tako je i čovek bez Boga. Znači, čovek bez Boga je jedan resurs, pa bio objekt. Znate šta znači to? Platforma. To je sada dva dokumenta su, neću da vas njavim, mislim, mogu da vam govorim nekog drugog puta, dva dokumenta, jedan je Pentagon, a drugi je Britansko ministarstvo za vojno ministarstvo, za kognitivnu infiltraciju. Znači, ciljevi da nam uđu u mozak i oni nas koriste kao platforme. Znači, mi imamo neki svoj organski sklop, ali oni će na nas da kače i da nas onako, jel da, pune elektronikom, tehnologijom i tako i nanotehnologijom, jel da? I mi smo platforme. Mogu da rade sa nama šta hoće. Pa mogu kada nema Boga u nama. Ko će nas odbraniti? Pa mi, mislim, imamo svoj život, u životu umiremo. Mi smo odmah osuđeni na smrt. Ako naš život nema neku svrhu u sleđenju nečeg božanskog i čuvanju te božanske iskre i ostavljanju potomstva i prelaženju života, životvornosti, čovjek je izgubio svoju svrhu na planeti. E, zato je borba protiv Boga njima osnovna. Ali i ne samo zato, nego i zato što oni otvoreno, sve otvorenije, vrlo javno, služe onom drugom. Oni rade za onog drugog. Oni ne kriju to. Satanistički rituali se izvode. Šta je bilo ono otvaranje muzeja ovoga tunela Gotar? Čista satanistička ceremonija, nisu je krili, svi su bili tamo, lideri iz ovih evropskih zemalja. I oni su izveli tu satanističku, olimpijske igre 2012. Čista, proscenijum za predstavljanje pandemije sa sve videćim okom i ostalim njihovim idolima. Mislim, ono je zaista... Pa sad imate postavljanje Moloha. To je nedavno bilo na jednom festivalu u Houstonu, u Teksasu. Otvoreno je figura Moloha. Je tu postavljena i ljudi su se peli sa svojom decom stepenicama da uđu u Moloha. Pa šta da vam kažem, na tom festivalu, to je u stvari koncert jednog, mislim da je on reper. Tu je poginuo veliki broj ljudi. Veliki broj ljudi je poginuo na tom koncertu. I o tome se ne govori. Zato što je to planirano. I šta, sa čim se mi sve susrećemo? Treba se samo baviti ovim vodećim njihovim bogatašima koji maštaju o besmrtnosti. I kako su ti, to je iz kruga Jeffreya Epsteina, jedan je Kanađanin, nedavno sam ga gledala. Te čovek ima svoju laboratoriju da se istražuje besmrtnost. I on je dobio, znači, krv, infuzije krvi od deteta koje je ubijeno, znači napravljeno i izvađeno od njegovog deteta, iz utrobe majke. Da bi bio mlad. I to vi treba da vidite kako ti ljudi izgledaju uopšte. I ima slika iz njihovih... Znači, mi ne treba se vozimo avionom, mi zagađujemo, jel da? Ali oni mogu, oni dolaze svih tih 400 koliko dođu na te i sve u Davosu, svi dođu svojim privatnim avionima. Ali nama hoće da ukinu, kažu, ješćete meso jednom godišnje, a možda ni tad. I meso od matičnih ćelija. I snimaju se filmovi, znači, za decu koji to predstavljaju. Znači, jedan britanski film koji sam ja gledala, on je snimljen pre nekoliko godina, tu je predstavljena ta svetla četvrta industrijska revolucija. Znači, vi treba samo da uđete. Znači, kada vi uprišete Boga, jel tako, vi ste od čoveka pretvorili to. Šta je čovek onda? Kako je, ako ste izbacili moral, ako ste izbacili obraz, pa šta je čovek?
Šta je čovek? Lopov, ubica, silovatelj, pljačkaš. On je sve ovo što je ova elita i sa pripadajuće da to prenela i na ove neverovatne ljude koji Srbiju pretvaraju, hoće da pretvore sa 192 rudnika u jednu rupu, radioaktivnu zagađenu. Zašto? Da bi stavili i onda se na svakom ćošku izlaze ovaj, i reklamiraju se sada i na jednom od tih spotova, kad izađe, to ne gledamo, ali ispoji, pa vidim u košutnjaku i kao brinu zelenje. Puni te košutnjak hoće da privatizuju, da ga pretvore, sve zabetoniraju, da bi... Što su uradili tamo ispod Kalemegdana? Budni Bog s nama. Pa je jedan mali mene s tom kamerom zaustavio kao neki crep će da padne, a on brine tamo pored radija. Pa me zaustavio i kaže, a što ne mislite, gospođo, u crepu, što misli? Ja sam rekla, pa pitajte Vesića, rekao, ako ima vremena da brine o crepu, pošto brine o tome kako će da ulepša i poboljša svojom arhitektonikom i svojim, rekao, divnim tim poduhvatima u svetu arhitektonskih dostignuća. Kalemegdan! Pa što ne bi tamo odmah otvorili neku kockarnicu? Šta vi mislite, da li je vama sumnjivo da je ceo centar grada prepravljen kockarnicama? To je kockarnica, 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 sve su u satanističkim bojama. Znači crveno, crveno. Izvite, mogu nešto? Može. Prvo da se zahvalim ovoj doktorki Bilji Ćorović, ne samo za ovo predavanje večeras, nego za čitav njen višedecenijski rad. Ona je pionir bila zaista ovo o čemu je ona pričala davno, kada niko ništa nije ni naslućivao, ni znao, sada svima nama postaje belodano jasno. Ona je uložila silne dane i godine rada, kopanja, da bi nama sva ta znanja i uvide dala. Međutim, moje pitanje danas i za nju, i za gospođu pored nje, i za sve vas, je sledeće. To što oni, pa oni, pa oni, planiraju i već sprovode u delo, to nam je svima jasno. Moje pitanje glasi, šta mi radimo da to sprečimo? Gospodo, mi imamo za manje od mesec dana izbore za Skupštinu grada i za Skupštinu Republike. Skupština grada i Skupština Republike su mesta gde se donose zakoni i gde bi mi mogli, kad bi se trgnuli iz ovog hipnotičkog sna u kome se svi iz ovih ili onih razloga nalazimo, i kada bi napravili jednu mogu, mogli bi da povratimo konkretnu vlast u ruke ovog naroda. Mi smo u Jasenovcu, kome to nije jasno, taj je slep i glup, Beograd je pretvoren u Jasenovac, mi smo logoraši i mi ćemo ili pokušati poslednji proboj logoraša i povratiti svoju državu u ruke srpskog naroda, ili ćemo čekati da nas ovde u našem rođenom gradu na ove ili one digitalne ili fizičke načine koju i bacaju u jame. Prema tome, moje pitanje je sledeće. Pre 2-3 dana osnovana je grupa građana koja se zove Snaga sabornosti naroda Srbije. Ovaj Nestorović je pristao da bude kao nosilac liste, Ševarović je tu kao pristao da bude predsjednički kandidat. Šta ja mislim o njima, to nije važno, ali to su ipak ljudi koji su rodoljubi, koliko toliko, koji su old school, koliko toliko. Moje pitanje je sledeće. Da li bi ove dve dame, na primjer, pristale da budu poslanički kandidati na toj listi? Zašto da oni tamo popunjavaju te liste s nekim domaćicama? Pitali ste nas. S nekim domaćicama, jel? Kad imamo dve uvažene, zaista, što kaže doktorke, vaše je samo da izvadite potvrdu o biračkom pravu. Potpisi će biti skupljeni, sve će biti skupljeno. A mi da se svi angažujemo, koliko imamo ljudi, mi smo praćka, Davi, Borija, sve je jasno. Ali moramo nešto da pokušamo da učinimo.
Izvolite, doktor. Eto, to je moje pitanje. Doktor, ja se potpuno sad slažem, bila sam veoma veliki protivnik ulaska u tu močvoru i kaljugu, ali slažem se da svi treba da uđemo sada u politiku i da postanemo poslanički kandidati, a još bolje da dobijemo i mandate. I onda bi baš se lepo nosili, jer tamo u tim krugovima ovih koji dobijaju, oni veze nemaju ni o čemu, oni su izuzetno ništa ne znaju, oni su nedavno morali da naprave da bi ovo potpisala Brnabićka sa Švabom, oni su, i da bi krenulo sa implementacijom, oni su napravili nekako slušanje u Skupštini upravo o ovim tehnologijama. Pa, možda ima i dalje na njihovom sajtu to pogled. Znači, mislim da svi treba da uđemo, ako može još i u nekoliko partija, pa da bi nam bilo ipak onako da možemo negde da prođemo i da se nađemo odmah lice u lice sa svim ovim. Ja sam spremna da odmah ode kod Švaba i jako bi mi se jako povraćalo, razgovarala bi malo sa njim i krenela mu vaše pozdrave. I svakako, zaista mislim da treba da uđemo u politiku. I da politika je za ljude, mi moramo da budemo odgovorni prema svojoj zajednici, ne možemo da budemo ovce i nećemo da budemo ovce i slažem se potpuno sa Suzom. Dozvolite, molim vas, TV Dang, ja ću vam se da odgovorim. Izvolite, TV Dang, ako hoćete vi da postavite nego pitanje. Evo, samo... Milorada. Postoje birački spiskovi. Birački spiskovi se nalaze u rukama stranaka. Stranke imaju biračke spiskove. Ja ne sam bilo vremena, niti želje, da vam objašnjam tehnologiju. Na koji način stranka koja ima biračke spiskove može da manipuliše izbornom voljom građana. Koga to zanima, mogu i sami da živi predavanje, da svi bude jasno kako ta tehnologija funkcioniše, a dogod je to na delu i dok ima kod mi ne smo što. Tako ta tehnologija funkcioniš kada stranka ima izbornih spiskova. Ja vam kažem samo gde, a obrazloženje mogu imati da nam tehnološki, tehnički kako se izvodi. Mi nema šanse da dobijemo na tim spiskova. Tačno. Tako od prazne priče, ja se izvinam. Ne, ne, ovo je tačno. Ovo je tačno. Ali puna ulica, prazna priča nema ništa, ali puna ulica rešava problem. Ja imam ideje. Samo malo, samo malo. Gospođo, pustite gospodina. Samo malo. Ma neću malo, pustite njega. Dobro, dozvolite. Tebe Danga, recite molim vas vaše pitanje. S obzirom su tu YouTube kanali, dozvolite da se... Pa ja bi se vratio na... Da, samo. Ja samo kratko se vratim na ovu temu koje se pričala, da ne idemo sad na druge teme. Ja samo da vas pitam, vi ste rekli da koliko sam ja shvatio da Klaus Schwab i njegovi imaju oko, ajde da kažemo, 10.000 svojih pulena koje su očkovali i pustili po svetu. E sad, vi ste ih naveli tamo, koliko sam ja primetio, tih navedenih, svi su iz Evrope ili Amerike, dobro, ovaj Novi Zeland, to dođe isto. Da li je on uspeo ove svoje pulene da uvali, na primjer, i ove zalivske zemlje muslimanske ili u ove azijske zemlje u razvoju ili u Kinu ili Južnu Ameriku, ili se to koncentrisalo na ove anglosaksonce? Pa tih 16 centara, 3 su u Evropi, a naravno u Kini, u Izraelu, u Indiji. Znači svuda ih ima, tako je. Zanimljiv sistem za poljoprivredu, pošto su oni veoma zainteresovani da kontrolišu poljoprivredu Indije i tu se Vandana Shiva zaista i dalje kraljevski bori protiv tog strašnog naleta na Indiju. A ono što bi vas takođe moglo zanimati, to je uvođenje takozvane avijacije za medicinske potrebe. I sada to se zove ne mogu se setim tačnog naziva, ali u svakom slučaju možete zamisliti šta se sve tu može očekivati, pogotovo, a mislim da je dr. Milorad u to dobro upućen, u najave ovih drugog najodvratnijeg, da to je bila Gejca, da će sada iz aviona moći da se sprovodi ono što se sprovodili, pa
da ne govorim sad zbog vaših YouTube obaveza. I tako da, da je to javno. Jeste me ljubila, Đorđe, ćete vi neko biti? Možete slobodno, izvolite, znači ja svakako hrabrim. Idete na sajt Svetskog ekonomskog foruma. Tu su lepo, ja ne znam da će oni to uskoro skloniti, jer nešto su, na primer, sklonili. Kaže, ja sam tela pogledam jedan video na njihovom sajtu, kaže, o emitovanju ovog videa nije dozvoljeno u vašoj zemlji. Da. Jeste se susreli s tim? Da. Ali u vašoj zemlji nije dozvoljeno, znači sa Svetskog ekonomskog foruma. Ako mi već, kao politički aktivni, ne možemo da dođemo, ja predlažem da makar u okviru neke nevladine organizacije, jel da, pošto je ovo nevladina organizacija, mi možemo da imamo neku, i da tražimo sastanak sa njim. Izvolite, gospodine. Ja sam da vas pitam, da li postoje države u svetu koje se suprotstavljaju Svetskom ekonomskom forumu i agendama? Ne. To vam je prihvaćeno u akademiji. To je nešto što je nametnuto i tu pokazuje koliko ta njihova elita ima duge, koliko su to duboki koreni koji su uspeli da uvuku svet u proces holivudizacije, što kažem u najgorem smislu, što znači mesmerizovano čovečanstvo čiji su mozgovi u polarnoj inerciji i da završe ovakve poslove. Ogromna je bila energija potrebna da se demistifikuje i da se razobreči postojanje kluba Bilderberg. To je bilo tretirano kao teorija zavere, teorija zavere, teorija zavere, i grupa istraživača je pratila i uspevala da dobije te informacije kad se održalo, u kom hotelu. I onda su ih čekali. I William Mengele u jednom trenutku, dakle, uspeo da dobije, mislim da je šetao, kako je on to objašnjavao, nekom u Parizu, bio je na nekom uličnom, prodavci su tad bili, i on je na jednom od tih tezgi je bio taj papir zeleni. I to je bila agenda, nekako je do tog prodavca došlo, on je nešto ubio u to i on je uzeo tu agendu i tu se videlo da će oni zapravo da utiču na onaj naftni šok. Mislim da su uticali na naftni šok, 73. je bilo to. Dakle, ta agenda je to sadržala. Mi smo na agendi Bilderberga. I kada pogledate agende Bilderberga 2006. mislim da je 2006. o tom je pisao Petar Iskenderu o formiranju romske države u Šumadiji i uzimanju i tačno određenim granica, odnosno raskomadavanju naše cele Srbije i predaje ovim okolnim ove entitetima i, naravno, potpuno uništenje Srbije kao države srpskog naroda. To je projekcija Bilderberga. Milorad Vukašinović je održao nekoliko, kažem, dobrih predavanja na izuzetno dobrih, izuzetno dobro dokumentovanih, sa pozivanjem na dokumente o radu Saveta za spoljne poslove Sjedinjenih Američkih Država. Tu ima dva nastavka. Radio je o Bilderbergu, radio je o trilaterali i jedna Čežinski i razbijanje Jugoslavije. Izuzetno dokumentovano i svima preporučuje. To su veoma značajne emisije, a veoma je lepo slušati jedno tako smireno i lepo predavanje. Eto, tako vi vidite da je preuzimanje sveta, a u osnovnom to je tako i bilo i pre, mada od ubistva Kennedy-a naročito, to ubistvo Kennedy-a smatram najznačajnijim političkim događajem u našoj novijoj istoriji.
I razlozi zbog čega je Kennedy ubijen posebno, jer tu su uključeni i ovi programi, uključujući i svemirske programe. I ima veoma dobrih istraživanja o tome, trebalo bi neko baš da se pozabavi. Ta, to je veoma važna tema, kao što je važna tema i oružje. Mi malo znamo o savremenom oružju. Evo ja gledam kako se prati sad ovaj, se odigrava u Ukrajini, kako da ga nazovem. A tu treba znati, jer i znati sve, odnosno ne sve, ali poznavati, jer šta je Švab sad najavio, jer ako se ovo je no, to će biti gore od ove pandemije. Cyber attacks, mi će nestati bez, ostati bez struje. Mislim, upravo je to rekao tim rečima. Ali ako, ako se oni svi slažu gore da ta agenda treba da se desi prva, druga, 21. 30. oko čega ratuju u Ukrajini? Samo znate šta, moje je mišljenje i uvek su najavljivali taj, kako su zvali u dokumentima, treći svetski rat. Oni ne mogu ovo da završe i da protru Rusiju i njene, i nju da uključe ovako, sa ovim, na ovaj način, znači, da uđu iznutra i da krenu dečereče na licu mesta, ne mogu bez rata. I taj rat mora da se vodi. Sada, u kom obliku, ovde je sada zaista sve otvoreno. I vi nemate, ja sam, recimo, jednu knjigu davno čitala, to je knjiga Naked American, koju je pisao Skauzenov, Joel Skauzenov, otac Joela Skauzena, on je živo i bio veoma aktivan u američkoj spoljnoj politici i unutrašnjoj 20. godina, prošlog veka. I on tu govori o sporazumima koji su napravljeni između Sovjetskog saveza i Amerike i planiranje tog trećeg svjetskog rata tada. Stalin je to zaustavio. To je Stalin zaustavio taj proces koji je bio u Rusiji. I zapravo tu politiku pravljenja i uključivanja Rusije na taj način u novi svjetski poredak. Ali ovaj rat njima je potreban. Njima je potreban ovaj rat u Ukrajini. Evo, još nema nikakve sumnje. I znači, taj rat može odmah direktno da ih vodi u četvrtu industrijsku revoluciju. Evo, nema energenata, jel da, sve će uleti u vladi, evo, nano hrana, sve se rešava tim. Sve. Tim ratom. Tako da ja jesam, naravno, na strani ovaj, Rusa, apsolutno, i njihovih prava u Ukrajini, ali Rusi su toliko stradali, a da je ova vlast Olega Platonova, koji je bio na čelu i sada je na čelu Sveslovenskog sabora i čovjek koji je osnivač Instituta za proučavanje Ruske federacije, imala sam sreću što sam i čas što sam ga upoznala jer sam bila na tom kongresu koji se održavao od Moskve do Petrograda i najvećim delom vodio na brodu princesa Anastasija. Tu je zaista bilo jedno nevjerovatno iskustvo, 250 ljudi, veoma umnih, to su zaista naučnici, nevjerovatni, oni časni naučnici, dakle sa izuzetno mislim, prosto je taj brod mi zračio kao, ja to nikad nisam doživjela, to je zaista ste videli kako zrači misli, a posebno takva koncentracija. Na tom brodu sam, ja sam baš bila u nekoj, određena za neku sekciju koja se i bavila pitanjima iz domena konspirologije. A Oleg Platonov, pošto je počeo da postiže i uspehe u tom objedinjavanju Slovena na nivou određenih, jel da, tih ličnosti, odnosno udruženja koja su se formirala, on je procesuiran u Rusiji. Zbog tri knjige. Da, kao antisemita. Kao antisemita, zbog tri knjige. Znači smo,
vratili su potpuno suzi. I upali su mu specijalce, znači i u kuću, i upali su mu u taj centar. I onda su tamo to, jel da, isprevrtali i tako dalje. A zbog čega? Dobio je presudu. Dobio je presudu, prvostepenu presudu je dobio, on je bio zaista gonjen za knjige koje je objavio 7 godina pre nego. Pre nego što su oni uveli ponovo zakon, zabrane, da se jedna od tih knjiga je protokol iz Sionskih mudraca, a druge dve, ja sad ne mogu se setiti njihovih naziva, to su knjige koje i te kako objašnjavaju to strašno stradanje Rusa u vreme bolševičke revolucije. I od koga su stradali, i kako su stradali, i koliko je sveštenika stradalo, i o tom strašnom poreklu tog celog procesa, koji od kome takođe ne sme da se priča. Tako da, Rusi su prošli izuzetno loše i onda, jel da, su upali u komunističke ralje, i sada nisu oni baš oduševljeni tim dešavanjima. Mislim, treba zaista dobro znati, naravno da mi svi volimo da Rusi ponovo izađu, jel da, na barikade i stanu ispred novog globalnog poretka i sad će oni da pobede. Jer, ne znam, mislim, a po ovome Naked American, znači, scenarija za taj rat uključuje Kinu, to je taj stari scenarij koji uključuje Kinu i savezništvo Kine i Rusije i onda se Kina preokreće protiv Rusije i tako ovi dobijaju. To je plan. Volimo mi, naravno, sad odmah da se deluje. Ja jesam za to da se zaista krene na jedan način da razmišlja o tome šta raditi sa, ne možemo mi da ovu elitu, njihovu elitu više trpimo. Neka oni nestanu s planete. Što bi mi njih gledali? Zaista neka nestanu, ne prestanu da opterećuju zemlju i da uništavaju ljude i sve žive, zato što su bolesni. Jer oni jesu bolesni, sigurno im je generacijski formiran tako i izmenjen mozak.